Daj malo kabinu, da čujemo to. Uključeno po, da bi mogli da izađemo sa violinom u kraj i sa sintesajzerima, bubnjarima, saksofonima. Uključi znači, po dve. Ovaj... Po dve. Po dve. Evo, da čujemo. Brate, uključujemo po ajde. Dve. Ajde, da. Sada je. Nije, da, jes, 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 jes. Po dve. Tako? Da. Čekaj, nije. Nije. Ne, sad je. Sad je. Pohvale, deki. Hajde.
Da skinem eho? A? Ču skinem eho? Probaj skinem malo. Hajde. Ovo kutija isključuje bi svak, no, limitirano vjerojatno.